drugi dom. Zapravo, Beograd sad više smatram kao s nekim svojim domom nego Zrenjanin, recimo. Zrenjanin mi je rodni grad i tamo sam bila 18 godina, ali nekako sad ne znam, sve stvaram u Beogradu. Hvala ti, oprala sam kosu. Još mi je mokro. Makedonija, bila sam u Štipu i podsjetite me drugi, onaj grad uvek zaboravim kako se zove, gde sam nastupala. I znam da sam razbolala stomak na autoputu prema Makedoniji, jela sam neki pasu. Novi Sad je grad gde sam ja isto praktično odrasla, jer moj ujak živi tamo. I ja, on ima tamo uvek svoj, na štrandu, kako se zove, svoju kabinu svake godine, otkad znam za sebe, znači 30 godina. I leti sam bila, tamo pošto sam kasno ženila, leti sam bila, a rođeni brat, to je moja mame, leti sam bila, cijelo leto budem kod njega, u Novom Sadu, štrand. A zimi, kad je zimski raspust, sam na Spensu klizanje. Tamo sam trenirala klizanje. I tako da mi je Novi Sad poseban. I onda kad je trebalo da se studira, namjerno nisam htjela da imam Novi Sad, jer mi je bukvalno sve sam znala i htjela sam idem u Beograd. Nikad sam, drago mi je, znači, što nisam otešla u Novi Sad. Iako je 95% mog društva, mislim, ne mogu, što onog razreda cijelog otišlo u Novi Sad da studira, nas 5% otišlo za Beograd i tih nas 5% nikad se nismo družili. Mislim, videli smo se 2-3 puta i to je to, ali nismo se nikad družili, još ono kao sad, kao mi smo sad došli i to je to, samo razišli smo se svi. Tako da volim Novi Sad zaista. Pre su bili jako dobri izlasti tamo, jer beše studio klub neki bio, da. Ja sam izlazila još kao mlađa, uvijek me vodio još kad je Dendi postao, ne znam da li to iko zna osim starijih. To je moja mama izlazila, to je u hotelu Novi Sad ili park, nisam sigurno koji je hotel. Tako da, a posle sam ja izlazila. I sad ne znam kakav je provod u Novom Sadu, ali znam kad god dođem tamo, gledam ovako, što su devojke jako visoke i sve su jako, jako prelepe devojke. Znači, a dobro, to je Vojvodina. Ne znam da li taj studio još uvek radi. Mislim da ne radi više. To je preko puta pozorišta pa neka ulica tamo iza. Cale, šta si tu napisao? Previše ide gore, previše se napisao i ne vidim dobro. Neko dira Caleta. Cale, si pobedio onom na negujmo, ti maltečko što, ali dečko što maltretira babo. Ponisao se, kako to, znači oni su carevi koji smišljaju to. Dečko, ja moram da poznam ko vodi tu stranicu. Verovatno nikad neće da neće se otkriju ljudi, ali vrat, dečko koji maltretira babu. Znači, to mi je najljepši. Ti Cale i ko je bio treći? Ko je pobedio Cale? Ja znam neko ko je pobedio. Pozdrav za Hrvatsku. Osim nastupa, želim ponovno da se vratim u Makarsku, jer nisam stigla da vidim svoje, pa ne mogu kažem da su mi rođaci, to su rođaci moje maćehe, ali kao da su mi rođaci. Rođaci su mi. Oni drže restoran u Makarskoj na plaži. Jao, kako se zove restoran. Saznaću, zaboravila sam. Baš je na plaži. I moram da idem kod njih. Prošli put kad sam bila u Makarskoj, Petar Panu sam nastupali, smo Deki, Dermatić i ja.
jedan dan jedan dan. Vidimo se, nadam se, u Splitu, Zagrebu, Virovitici. Da, šta je to, ono, gde se nastupa. E, zvali su me za nastup u Zrenjaninu, ali ja imam tremu da nastupam. Šta sam tela da... sam zaboravila. Koji gradovi su tu još kod, na lajvu? Pošto ne mogu da... Ljubaj mi, ni alkohol, so... Nisam bila u Somboru. U Šapcu sam bila, ja mislim, u Šapcu kraj Save. Blizu Šapca sam bila. Kad se snimao jedan neuspeli spot, ovaj, ja ne, ne moj, i nisam ja učestvovala, ali uglavnom bila sam tu nešto pored. Pored Šapca mi je neka banja, valjda. The time is up, I'll tell you why. Ja nastupala u Šapcu. Ja jako, ja imam slabo, da mačka na putu i nije crna, dobre. Ovo, imam jako slabo pamćenje, stvarno. U životu sam znala jedino na pamet moj broj, broj moje mame i kući, moj kućni broj i broj posla moje mame. To je sve što znam na pamet brojeve. Nikad ni od jednog dečka, ni od jednog muža, ni od jednog dečka, ni jedne drugarice, ni nikog nisam nikad znala na pamet broj. Ni dan danas. Znamo moj broj, mamin broj, kućni broj i mame posao, zato što sam taj broj zvala, ono, 18 godina. Kamel. Nisam nastupala u Šapcu, ne vem pojma, uopšte ne znam gde sam. I don't need your love, so you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. Budva. Pozdrav za Budvu. U Crnoj Gori, maltene, što mi je hladno, prestano. U Crnoj Gori, maltene, isto moj drugi dom. Ovaj... Šta još? Tamo, da, tamo sam bila, nastupala sam u Amniji više puta. Pariz, Rafaelo. Šta tu, šta? Pozdrav za Makedoniju. Pa neću grejanje, upalila sam klimu, ali ne da mi toliko baš bude hladno. Smanjila sam. Što sam tako natekla? Pa sad sam se... Ustala sam tek sad, nemam šminke, mislim, ono, takva sam. Ujutro sam sad natečena, ujutro mi nateknu usta, uveče mi se usta smanje.
ne pijem vode. Ne pijem vode i to mi je velika greška. Baš ne pijem puno vode. Evo što sam ponela da pijem. Guaranu. Kako su me navukli ovi snjažmi... Sramota, bre! Uzeli su nam... Kakve su to prevaranti? E sad, ako neko gleda iz Knjaz Miloša, kje ste vi prevaranti? Kao šalju mi poslednji paket mohita, ovo, ono, i kao odjednom izbacuju kao mohita u velikoj ovoj. I ne sviđa mi se što je u velikoj, ne mogu nikad celo da popijem. I brzo, kad je hladno, brzo se ugreje, tako da, please, vratite na staro pakovanje. I kao oni mene navukli, kao još ja kao, znaš ti to, kako su prevaranti? Ali volim mojito pijem. Sve ga manje pijem, zato što je upravo nije to to više s ovim velikim pakovanjem. Vratite malo pakovanje, jer se ugreje. Najlepše je kad je hladno i sve. Ali znaš ti prevaranta kao, kao poslednje šaljemo tebi. I ja znam kao, okej, okay, kao pokažem svojim pratiocima. I to sve. I kao, oni se za mesec dana vrate sa velikim pakovanjem. Koji su to prevaranti, Knjaz Miloš? Znači sad pa, vratite mi malo pakovanje i opet tri paketa mi pošaljite za ovo. To sam zaboravila da kažem. Sramota. Jesu tu negujemo? Šta pišu? Me prozivaju? Ja volim kad me oni prozivaju onako elegantno. Inače, negujmo kad postavi neki snimak i kad postavi ispod naslov, nije to najsmešnije. Najsmešniji su njihovi komentari posle kad oni nastavljaju komentare na tom snimku. E, to je komedija. Ja njih pratim još pa od kad postoje, ono, dok je bio Facebook, nije Instagram ni postojao. I znam da sam ja imala tad majice njihove nosila i da sam ubacila u jedan spot da jedna devojka nosi njihove te majice. Nikad nisam platila tu reklamu. Ove, šalim se, ja sam stavila to što je negumo bilo tako popularno, jer ako daj stavimo tu majicu, glede kao ono negumo, ću to da šeruje, vrate, dobit ćemo preglede. Hvala negumo. To je bilo davno. Pre... Kad je izašla s tjoj pesma? Ove, to je bila moja ideja da ubacimo, jer tad negumo, mi smo bili nepoznati, a negujmo je bio tad na vrhuncu slave na Facebooku i onda sam ja kupila te majice i ubacila sam ih u spot, pred kraj spota da devojka leže u tim majicama i onda kao ono da oni mogu da šeruju, da vide svi ljudi, što više ljudi spot taj put. Tako da, mislim da su šerovali, jesu, eto, muchas gracias. Tako da pozdrav za negumo. Ja se stvarno ne ljutim kad oni se šale i na moj račun. A šalili su se. Jedna stvar mi je jednom bila zasmetala. Ali sve ostalo, mislim, ja se prva šalim na svoj račun i volim da čitam neke komentare koji su ono, kao kad ti neko zavuče, znaš, ali kulturno, kvalitetno, onako. Kao kada Vučić se kao zamislio, kao nešto ga neko ispitao, on kao kulira i kao ramiša, šta se desilo između mene i sad nekog tako, nekog lika. Kao šta se desilo, kao Vučić se zamislio. Uglavnom, oni su jedina stranica koju ja gotivim, nekad oni, bili su bolji, brate, pre na Facebooku mi je nekako bilo... Facebook je bio nekako pregledniji. I tad su ubacili Instagram, su ih ugasili na... Šta je ovo što reklamiram, negujemo srpski jezik, bre, gde su majice? Ja ih poručila, nikad mi nisu stigle. Poručila da ih platim, nikad mi majice nisu stigle. Sramota. I oni su me zajebali ko Knjaz Miloš, brate. Svi reklamu za džabe, brate, ali nema veze.
Pazi, Negumo, srpski jezik je podigao Džanija, podigao Bobana Rajevića, ne Bobana Rajevića. Koje nedostaješ? A da, ovaj, Šako Polumenta. A dobro, ali oni su i Šako Polumenta je iskoristio moment i tu zebanciju pretvorio u dobru stvar, mislim, zebanciju. Tu odvratnu stvar koju je radio, ovaj, prebacio sebi u korist. Ali uz pomoć Negumo, tako da... Realno, ko bi znao za Vučića da nema Negujma srpski jezik? Gde slavim rođendan? Nigde. Danas sam rekla, baš neko drugarica me pitao, jer mi je izašao, neko je stavio kao countdown 22 dana. Ja sam se skontala stvarno, koliko sad već, 21 dan, do mog rođendana. Ja sam skroz zaboravila. Neću nigde da ga slavim. Ne zanima me to, stvarno. Jedino što uvek volim da slavim, to je Božić. Božić je jedina stvar koju volim da slavim. To je jedina stvar koja mi nije, ajde da kažem, ukaljana. Uvek se nešto dešavalo na nekim drugim praznicima. Uglavnom, Božić je nešto najlepše što može se slaviti, tako da Božić najviše volim da slavim. Sve ostalo, ako sam tu, ako ne radim, ok. Poljubac iz Praga. Pozdrav za Prag. Jedan od mojih omiljenih gradova. Tu sam ja išla još kao student. 3-4 puta kao student sam bila i posle sam bila više puta. Dešavalo se da odem, imam tamo drugaricu. Mislim, još uvijek mi drugarica, samo što je ona sad otišla u neku... Ta je to sekta, nema pojma, nešto tamo ne izlazi, nešto se moli tamo, nešto. Tako da nemam s kim da izlazim od drugarice. Imam druge neke drugarice, a uglavnom kod nje sam odlazila, nebitno. I dešavalo mi se, recimo, kad sam radila Air Srbiji, da imam slobodno, recimo radim subotu prepodne i sledeći radni dan mi je ponedeljak. I ja u subotu uveče imam let za Prag, ja uzmem kartu, pošto smo imali... Karta nam je bila 100 eura, tamo i nazad. Ja uzem kartu, odem, drugarica me ta pokupi, odem, presvučem se, izađem u grad, nedelju budem tu ceo dan i ponedeljak, sada ako popodne radim, ponedeljak ujutru se vratim, ili u nedelju uveč. Tako da to se dešavalo. Prag zaista volim i mislim da to mi je isto grad koji znam, predobro ga znam. Znači, baš predobro. Mamu sam čak vodila na odmor tamo da vidi. Mog najboljeg druga sam vodila za rođendan, još kad smo bili studenti, da vidi Prag. Tad nisu bili avioni, nisu leteli. Išli smo busem, 13 sati se vozilo busem. Ali Prag je stvarno ludilo, što je lep grad, što je provod, stvarno super, naravno ako znaš da treba da izađeš. Tako da ovaj mi je Prag... Wow. Svratila sam u Bratislavu dosadno, a da bila nedelja, tako da možda grešim. Samo jednom sam svratila. Tako da to je to. Pozdrav za Podgoricu. Tu sam samo prolazila, nisam ostajala nikada nešto duže. Jedno sam trebala da nastupam, pa sam se razbolela. Januar je bio. To se sećam. I posle toga je taj klub nešto izgorao. Ja nešto tako je bilo. Ne mogu je setiti. Da se ugojim, ja imam isto kilograma ceo život. Jedan kilo dole i kilo gore. Tako da mi moja kilaža je uvek ista. I... To mi je normalna kilaža, ništa. Ja jedem stvarno najguru hranu, nikad u životu nisam držala dijetu i takva sam.
takav mi organizam, šta da radim. Imam svugde da treba da imam. Čak sam i dobila malo stomačić. Hoću da počnem da vežbam. U sredu, verovatno, ću da krenem. E, sam ružna bez šminke. Pa šta da radim, tako sam. Bolje odmah da vidiš nego da... Mislim, videli ste mi sad 7 meseci. Bolje odmah da vidiš nego da se uplašiš negde ovako na ulici. Mada ja ne mislim da sam ružna bez šminke. Mislim da sam ružnija sa šminkom, iskreno. Pogotovo nekom jakom. Ja sam usne dirala pre godine nešto dana. Samo su mi natekle kad god ustanem, kad je ujutru na teku mi usne. Večeras mogu da uključim live i vidjet ćete potpuno drugačiju sliku. Ja znam kad sam bila u srednjoj školi, kad nisam dirala ništa, mama mi je rekla, sećam se jednom u kuhinji, kao, što se radila sa ustima u ruku? Nisam ništa. Ono, samo sam natekla, tako da mi je to u zavisnosti od ne znam od čega, voda, spavanje, ne znam. Uglavnom vidjet ćete, specijalno za vas ću da se slikam večeras, snimim u stvari, da vidite da je potpuno drugačije. A u osnovnom imam, kad god stavim sjaj, izgledaju mi veća usta. Čujem, nisu mi tako velika, čini vam se od ocija. Ocija, ja. I zato što nosim naočare i onda mi još usne dolaze da... Šta je ovo sve pričam? Uglavnom, next question. Šta vas zanima još? Šta vam se ne sviđa? Da vam ispričam, šta? Bože moj. Mrzim da se šminkam, samo kad moram da se šminkam. I drago mi što su ljudi navikli. Jedno mi se desilo, ne znam da sam pričala, bila sam kod Mister X-a, tamo sam se našminkala za emisiju, bila je šminkerka tamo i sredila sam kosu i sve i izlazim ja i klinke neke trče za mnom i viču sačekajte samo za ja se okrećem, oni meni govori joj izvinite, pogrešili smo, a ja kao sređena sva, mene ljudi samo prepoznaju upravo kad sam u ovakvom izdanju, jer su me navikli na mene tamo dok sam bila unutra da sam u ovakvom izdanju i samo me ovako prepoznaju. A kad se našminkam, ne. I volim samo da negujem svoje lice. Prva stvar nege je to da što manje šminke. To je prva stvar nege. Što manje šminke. Ne volim da kreme nikad ne mažem. Samo čistim lice, u smislu onaj tonik. Malo ulja, čisto da ne bude suvo. I to je to. Kremu ne volim da stavljam, nikad nisam volela. Mleko za telo ne volim da stavljam. Ne depiliram ruke, ne depiliram butine. Nikada, u životu to nisam dirala i to će zauvek tako ostati. Imam one, kako se kaže, one dlake koje su... Podsjetite me. To sam kažem da pršave. Ne osjetiš ih uglavnom. Nema ih, ne osjetiš ih, to je to. Da, i na putinama uglavnom i to ne depiliram, samo ove listove, pazuhi, tako. Žuta šminka, pa to je dokaz da ne treba da se šminka. Znači, mene prijatelji dalje zezaju. Moji prijatelji su takvi da oni meni sve kažu šta valja, šta ne valja i to je dobro u životu. I onda me slatko zezaju za tu žutu šminku i sama sebe kad vidim, ja ne znam šta, ali to nije tako ljudi izgledalo kad sam ja stavila tu šminku tad, u tom trenutku. Nego je to, taj blic je tu šminku popropastio mi ceo koncept. Uglavnom, smešno mi je i dalje. Bože me sačuvaj. Uglavnom, i to nije šminka, to je highlighter. Ne znam šta mi se zove. To je budala sam. Ja sam našla sama sebe da šminkam sa nečim takvim. I uglavnom, to je bio haos.
koje sam izdanja još imala? Imala sam ja svakakve izdanja u životu. Ne, imala sam izdanja neka loša, pogotovo kad sam izašla, u smislu garderobe i to. Jer ja sam imala toliko emisija da ja ne mogu da stignem da mi nađu garderobu koliko meni treba u toku dana koliko imam emisija. A svaki put treba drugačije da se obučeš. Ne da Bog obučeš zapot nešto, ti si... Moramo je to da promenimo. Sad ću da... da nosim stvari više puta. Mislim, kakva je to fora, kao ne smeš jednu stvar, gde mi živimo u Srbiji, pričat ću vam to poseban live, pričat ću vam to, rekla sam da ću dovesti jednu stjordesu da zajedno pričamo o iskustvima, jer sam neke stvari tamo da se podsjetimo međusobno i to je to. Biće zanimljivije, tako da to će biti posebno. I dok ne vozim i dok mogu da se koncentrišem. A što se tiče promašama, svesna sam ja svoj promaša. Ne možete meni da govorite i za kosu, i za šminku, i za oblačenje, i za ljubavni život, i za socijalni život, i za izjave, i za svesna sam ja svega. Dobar dan. Tako da ne morate vi meni da govorite ništa. Ali smo se uverili da ovaj narod vrlo, vrlo zaboravlja ozbiljne stvari, pa zaboravit će valjda i tu moju zlatnu šminku i to je to. Tako da i sad te moje greške, čekaj ovdje da ne opali, pazi, i sad te moje greške u životu, ja stvarno kad meni neko nešto tako napiše, ništa, stvarno mene to ništa ne vređa, ja se smijem jer ja znam, čak i mnoge stvari ne znate. A neću to sad otkrijemo, zašto će to odmah da okrenete protiv mene. Neke stvari ne znate, da recimo sam uslikana sa uslikana sam s nečim. I ovaj gura auto, ja bi ti rado dečku pomogla, ali sam ja žensko i nemam snage, imam 46 kg, izvini stvarno. Izvini, sorry. Uglavnom, ima neke stvari, recimo su me novinari par puta uslikali sa nečim. I stavili da je to nešto, a u stvari to nije bilo to i hvala Bogu da nisu skontili šta je to bilo. Sad je razmišljati šta je to moglo da bude. Uglavnom, ima jedan novinar koji mi non stop slika međunožje. Vrate, čovjek samo legne, odjednom vidim samo leži ispod mene, ne novinar, nego paparaco, mislim fotograf, leži ispod mene, ispod mene i slika čovjek. Ali inače jako dobro duše, kao da. Ja sam stigla i moram da prekinem ovaj divni live. Ja ove ljude ne znam, ko su ovi svi ljudi. Tako da moram da prekinem ovaj live. Ćao, ćao, momci, gde ste? Jer sam stigla na odredište. Tako da ljubim vas puno, hvala, malo sam se nasmijala, setila sam se tih stvari i da se parkiram. I što tiče stjordese, jao, bravo, bravo, šta se pravi ovde u kamelu. Moram to da otkrijem. Evo sad prilazim, pravi se, lepa bašta se pravi. Mi mama rekao, dobro, to je. Kamila mi je rekao da dođem. Evo, dolazim. Super baštu pravi u kamelu, tako da za njeninci pripremite se. I nemoj neko da nije ostavio veliki bakšiš moje mami. Ajde, čao.